Skate se vratio na velika vrata i u naš napokon grad. Deca koje ne koriste tablete, mobile, nego su napolje u skate parku i, parku i voze skateove, stvarno je jedan veliki napredak. I treba ih podržati. I treba, naravno, da. Zato i pričamo ovog jutra sa našim fantastičnim gostima. Ide Zeddy 365 sa Katy Perry, a onda brzo uvlačimo skatere u studio. Dobro jutro, dobar dan. Sa Unom i Đoletom. Play. Od 6 do 10. Dobar dan, ovo je Play jutro na Play radiju. Vi ste sa Unom i Đoletom, ali i sa Pajom skaterom i sa Ostojom Draškovićem i Markom Sabljakom. Dobro jutro, Kobasti. Dobro jutro svima. Dobro jutro. Kako ste, momci? Čula sam da sveže dolazite. Super, evo. Iz inostranstva, jel? Kako je bilo, Ostoja? Bilo je odlično. Za početak kažite nam, molim vas, koliko dugo ste vi već skejteri? Ostoja, ti imaš 9 godina, koliko već dugo cepaš skejt? 2 godine. I kako si se opredelio da baš skejt bude tvoja strast? Tako što mi se svideo i onda sam otišao u Kobe shop i kupio ga. Kupio skejt? I nastavio sam da vozim i odjednom sam se tako zainteresovao i sad vozim svaki dan. Marko, kakva je tvoja priča ko se tiče skejta? Ja sam gledao na YouTube-u malo i ne znam, bio sam u smislu što gledam kad ne vozim i što sam počeo da vozim i vozim 8 mjeseci, 9 koliko. I šta je najgotivnije kod vožnje skejta? Šta je to ono što... Adrenalin. Najbolje. I vožnja po ulicama i po gradu, park, ne baš. Ali i to dobro. Znači, park je za početnike faktički, Ostoja, je li? Ne. Ili ti ne bi tako se slo... Ne, park je najjači. Da nema parka, niko park ne bi mogo da vozi. Znači, mi imamo sad ovde beef, ove street skatere i ovi iz parka, je li tako? Je li to različiti su stilovi? Objasnite nam malo. Pa da, neko vozi street, a neko vozi parka. Ima više ovi koji vozi street, ali ima dosta oni koji voze u parku. Dobro, šta ti, Marko, pa, kažeš? Zašto više voliš street? Pa to je zato što recimo tamo nemaš vremena, tamo može neko te otera i kad radiš trik ti moraš odmah da gradiš i da se maksimum trudiš, u parku imaš vremena do sutra da radiš, da ga pokušavaš polako, pa dok se odlučiš da ćeš da probaš, tamo na streetu moraš odmah da probaš. Kakvi ste, momci. Pajo, svaka čast za ovaj podmladak. Ja tebe neću ni da pitam. Da, neću ni da te pitam koliko ga ceo život voziš skate, ali nešto što možemo da konstatujemo sada u ovoj eri električnih trotineta, to je da su se skate vratio na velika vrata. Čini mi se da sve više i više klinaca vozi skate. To je bilo nekada ono kad je tetka Una bila mlađa, pa smo se sve mi ložile na skatere. U jednom trenutku je bilo neko zatišje, ili se ja varam, objasni nam malo sa taj povratak skejta ili ja to tripujem. Pa ja to mislim da je više varijanta što roditelji došli novi i koji kapiraju skejt kao jednu normalnu stvar, ne samo kao naši matorci, stati tu, skejt, futbol, košar, kaj pali, brez, slušaj narodnjake. E, a sad je varijanta, dolaze roditelji kao što smo ja i ti, kao skejt, to je sasvim normalna stvar. I dolaze, ne znam, evo sad ću kažem, u radnju dolaze, bukvalno pola su dječaci, pola devojčice. Dakle, imamo i devojčice kao pojačanje, što i nije bio neki slučaj, da. Pre su devojčice kupovale skejtove da se slikaju, možda i sad ima takvih, i rolere, da. Evo, Đole se nešto hvalio. Moram da pitam, za tu bitku za koju nisam znao da postoji ta neka netrpeljivost između skejtera i roleraša. Nema toga već sada između skejtera i trotinetaša. Aha, znači to je sada... Dvojica su poludili u onoj Poljskoj u skatepark od trotinetaša. Stvarno, objasnite. Jel su to električni trotinetaši? Ne, obični. Ja kad sam radio trik, ja sam ga uradio i njega sam se zabio, pokupio sam ga totalno. Snimili smo ga. Da, znači oni vam smetaju, jel? I rade trikove na trotinetima isto, to je neki novi, jel, skill i stil. Šta ti kažeš, Ostoja? Da, rade trikove, ali nam isto toliko i smetaju dok ih mi radimo. Čekaj, a kažite mi, jel devojčice reaguju ovako na vas, pošto znam da devojke i devojčice vole skejtere, kakva je situacija danas? Da li su zainteresovane da sede, da vas gledaju, kako napredujete, da vas bodre dok radite trikove? Jel primećujete uopšte to? Da. Kako, Marko, šta ti imaš da kažeš? Ne znam, ja nisam toliko imao slučajeva, ali kada sam radio trik, kad sam padao, bilo je, gledaju, dolaze i deca koje ne voze skejt, ne samo devojčice u parkove, i dečaci dolaze i gledaju non stop.
i penju se po rampama i tako. Dosađuju. A da. Šta biste vi njima poručili? Šta je potrebno da bi uopšte neko krenuo da se loži, ne da se loži, nego da vozi skate? Pa prvo želja. Aha. A drugo dobar skate. Ne one iz sportske radnje, nego iz skaterske radnje. Istrpljenje. Da, istrpljenje. I vežba. Iz Goba Shopa. Dobar dan, u dobri gostima to. Su nam skateri, Paja skater, veteran, već poznati. Da, nisi se još povukao, Pajo? Ne. Paja Ostoja, koji ima 9 godina, i Marko 12, naši skateri koji su nedavno bili u prilici i da posete skate parkove. Gde ste bili sve, Ostoja, u Pragu? Bili smo u Berlinu i u Poljskoj. Aha, i kako ti se čini sve to u poređenju sa našim gradom? I mnogo je profesionalnije i mnogo ima više parkova nego kod nas. Pa kod nas ima samo jedan. Dva, gde je drugi? Ali jedan je mnogo bolji nego taj drugi nije skate park. A gde je taj drugi? Ja ni ne znam gde je taj drugi. Drugi je u Čubrskom parku, gde voze ovi koji nemaju živce da odu na uške i da voze da se izvozaju kao ljudi, nego tamo sede po ceo dan i voze na jednoj rampi. A čekaj, kakva je situacija u Srbiji? Jeste bili negde van Beograda ili ima negde još skate parkova, Marko? Da, ja sam bio u Valjevu na takmičenju, samo što je to takmičenje više napravljeno za BMX i rolere, jer nema kategorije mlađa, stara, ima za BMX ili rolere, ali za skate ne, tu ste svi zajedno i tamo ima jedan park koji je dobar park, ali kod nas skate scena nije velika, pa nema puno parkova, jer ljudi ne gledaju to ko na nešto veliko. No, odličan je, super. Ljudi ne gledaju kao na nešto veliko, a skate zaista jeste nešto veliko i za razvoj i motorike, jeli, kod dece. I šta bi još izdvojio kao neki kvalitet? Šta je tebi skate doneo u tvoj život? Znači, ne sediš toliko na tabletu kod tvoji vršnjaci, nego si stalno napolje, do duše sad. Da, recimo, pre sam igrao igrice, sad uopšte ne igram i naučio me da pokušavam da kad padnem, da nastojim, boli, naravno, i to. Ne boli puno, ali boli. Naučio me da nasijem, da ne odustajem. Bravo, ti Ostoje, šta si naučio? Iz svega toga naučio sam da treba da budeš uporan i da uvek pokušaš dokle god možeš i da se nikad ne predeš. A šta ti je to Ostoja na čelu, to treće oko tu između obrva, što ti se otvorilo? Radio sam trik i pao sam, ali trik je bio mnogo težak. I lansirao sam... Objasnijem. Pao sam tako što sam nezgodno stao na rep i lansirao sam dasku i posle nisam ni video kako sam se udario. U čelo ga pukla dasku. Da, ima baš jedno lepo kako treće oko, ali nisi plakao, jel? Ne, nisam. Pa kako, šta radiš kad te tako zaboli, kako se ponašaš kad se povrediš tako? Pa ništa, pustim neku suzu ponekad, ali... Ali onu mušku. Da. Tako je, bre. Ustavim i nastavim dalje. Obrišem. Bravo, bre, Ostoje. Pajo, kaži nam samo i za one, evo, tu se zainteresovala odmah i Bilja, naše koleginice, verujemo da ima još sada roditelja koji se pitaju, a i dece, ja, što bi bilo cool da moje dete sada provo za skate. Koji je prvi korak? Pretpostavljam da je okej uzeti neke časove, jeli, skate-a. Pa prvi korak je da nabave skate, to profi skate. Dobro, i mi imamo jedan šop u Beogradu, jedan jedini, jeli, profi. Da, skoro je otvoren. Da? Sarajevsku 40. Dobro. E, sad ćeš ovo morati pokloniš neke majice našim slušalcima. Dobro, naravno. Nek dođu, rađu. Da vidite, koliko, šta ćemo da delimo? Ajde, koba za majice da podelimo, a? Dobro, znači, dođi prvih troje koje dođu u Sarajevsku, broj 40 danas od 12 do 8.30. Od 12 do 8.30, znači u 12 će biti red. Pokupe svoje, kažu da su čuli na Play radio, i pokupe svoju koba za majicu. Prvih troje, ok, super. A ti, pa da nam kažeš kako... Da. Pa ništa, trenutno su časovi pojedinačni, ne možemo skupiti još grupu, da radimo grupne časove, ali nemamo ide da i dajemo zimi i jesen. Leti se to dešava u skate parku i malo ulica. Radimo te dvočase, uglavnom ima neke instruktore, to je to, ako će se jave, mogu sve da rađu i na sajtu našem i tako da sad opet ne pravim reklamu. Ne reklamu, da. Dobro, nađite koba za svakako na Instagramu, na Facebooku. I eto, hvala mnogo što ste bili naši gosti, stvarno ste nam ulepšali ovo Play jutro. Šta su vaši planovi, momci? Hoćeš Ostoje izaći iz skate parka? Kakav si đak, Ostoje? Odličan sam đak, imam sve petice. Stvarno? Tako je. A ti, Marko? Isto odličan. Je li vas to Paja naučila, kažete, ili stvarno se odlično? Svaka čast, momci, za primjer. To je uslov da uđu koba s tim. Ja bih sad htjela da kažem da u Poljskoj su skateri mnogo više
oni uzmu sami naprave parkove, mislim i kod nas imaju odlične, imaju recimo Provinc i tako, Krojevi Funkis i to, to je sve odlično, ali tamo u Poljskoj uzmu, nađe se 10 skejtera, kupe cement i kažu ajde da napravimo park srednje veličine i naprave ga, i veći je nego onaj drugi koji ostaje spomenuti. A šta je problem ovde? Ne možemo nikako se složiti. Pa ne. Reći o provinci su pravili tu neki rampu, to je i neki gilender i to, i sve to super, ali tamo oni odluče da naprave veliki park. Mi, ima nas malo, nema nas dovoljno da bi to uradili. Nema nas dovoljno da kaže ajde, ovo ćemo to da uradimo i da to stvarno ostane. Pa ostaje, i ti nešto kažeš, možda pozoveš tvoje drugare, vršnjake da se uključe u akciju, da krenu da voze skate. Objasni. Da, što više dece moje godine počnu da voze skate i da se zainteresuju za to, jer je to nešto najjače i kad kreneš da voziš ne možeš da staneš. Bravo momci, bravo, svaka čast. E, samo da kažem da ću u Poljskoj ima 40 skate škola. 40, a mi imamo jednu, da. I to da pola. Da, pa eto, dobro, lagano, korak po korak, stvarno, ovakvu budućnost kada imamo, ovakvu omladinu, ja mislim da nema zime za skate. Hvala vam još jednom što ste pobjegli iz škole, otišli iz škole, da biste odsustovali iz škole, da biste došli ovde kod nas u Play jutro, pozdravite drugare i hvala vam mnogo. Izvini samo Una, ja može jedan old school pozdrav? Ajde. Veliki pozdrav za osnovnu školu Sveti Sava iz odeljenja 3.3. Bravo! Hvala vama što ste nas pozvali i nadam se vidimo se još koji put. Vidimo se, koliko ste slatki. Pa ja sam, hvala ti Pajo na ovome, hvala ti. Stvarno imaš careve, decu. Nije ni čudo. Biće još to. Biće, dovodi nam još. Slušamo Jax Jones i You Don't Know Me, a pre toga The One Republic i Counting Stars. Dobro jutro. Dobro jutro. 100 kg raspoloženja. Samo na Play Radio.